Ja ovde nalazim svoj interes i pokušavam da vam kažem kako treba da delujemo. Ne da ih zovemo da budu članovi. Onog momenta kad vide da se ovde ostvaraju njihova prava, sami će oni doći. Ja sam lično, recimo, Ištvana Bodova zvao u Vojvodinu, zato što je jedan od istaknutih tamo i kažemo Ištvane, zašto ti nisi učlanio pre, recimo, skoro godinu dana? Ma kaže, zvali me neki, ne znam ni šta je to. Ja kažem, ja ću to je naše interesno udruženje, bez toga mi ne može da ostvarimo svoje pravo. Nisam znao. Ja mu kažem u 3 reči, ovaj deo koji sam vama kao uvod rekao, država jedino priča sa sindikatom i to zašto? Ne zato što hoće, nemojte da mislite da hoće, država nema interes uopšte da priča nisam. Jer ako mora priča s njim, mora uvažava argumente. Ali ovog ne može da izbegne. Ovo je važan faktor, čim se zove sindikat, on je ravnopravan za razgovor, to jest kad je reprezentativan. Ovo što je Nikola, skidam ti kapu, ja toliko energije ne bi imao, niti živaca da to isterujem toliko godine, znači dao bi ti olimpijsku medalju, ali nemam ta prava da dodeljujem.